Marijana i Nemeš su došli u ispovjedaonicu razgovarati s Big Brotherom o svojoj verziji događaja sinoćnje večeri. Kako vam je prošlo prvo karanje? Okej, ali brzo je završilo. Pa je... Da. Da. Nisam se snašla. Koje ste poze prakticirali? Ja na strani. Pa sve jedan trenutku okrenuo na stomak kad su mi izgurali ove... Ne znam, nešto mnogo ljudi bilo na našoj strani kreveta. A ti, Marijana, ležeći na njemu, na boku? Mislim da sam na boku. Ima još nešto o čemu bi želili da razgovaramo, pa da vas skinem sa kurca? Hoće biti još ovih zadataka za subotu. Ili je to to? Marijana, postoje i ozbiljnije teme. Jesu, ali... Ali u ovom trenutku. Ovo nam je sad bitnije malo. Ne pronalazim se nigdje, ne znam. Marijana, da li ćeš i dalje nastaviti se ovako javno karac s Nemešom? Do tebe. Da. Neću, pa nadam se da neću. Ali ja imam svoje misto. Nadaš se. Reci mi o čemu to zavisi. Pa sad zavisi o tome kako se ko razbacao.